Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju X-33, po prvi put u novom studiju kod mene, jedan od mojih e, onako, miljenih sagovornika, šta da radim, ne mogu da grešim dušu, da ne kažem onako kako jeste a, je publicista, pisac izvredan analitičar, istoričar gospodin Igor Ivanović Igore, dobrodošli Hvala na pozivu, Bog vam pomoga a, Igore Bog pomogao i vama i svima nama. Ok, nažalost, po prirodi sam optimista, znam da ste i vi po prirodi optimista, ali potvrđuju se neke stvari koje sam ja onako zajedno sa gostima koji su bili kod mene, hajde da kažemo, i zadnje tri godine, predviđali neke stvari i mnogi od njih su se ili ostvarile ili se ostvaruju. E sad, šta je meni ovde jedna začkoljica velika. Da li je sve ovo, Igore, što se dešavalo zadnje tri godine? Dakle, pandemija, neverovatna cenzura, ne samo neverovatna cenzura, nego ukidanje onih osnovnih prava kod ljudi tipa i sloboda reči, ali na najbrutalniji način i sloboda postupka, pa zatim pojavljivanje veštačke inteligencije, slom a, finanskog sistema, da li je sve ovo bila jedna velika generalna proba za ono što tek sledi? Pa postavljate mi pitanje koje verovatno uveliko nadmašuje moj mentalni kapacitet. I mislim da konkretno na ovo pitanje niko danas ne može da vam kaže eksplicitni odgovor, bilo da je postavljeno, bilo da je negativno. Ali činjenica je, a da se samo vratim na sam početak, da ste me nazvali optimistom. Moram da kažem da ja pripadam filozofskoj školi konzervativizma koja je po privodi, po, po svojoj bazičnosti, po habitusu u osnovi antropološki pesimici, pesimistična. Ali ne, delujete tako. Bez obzira. Šta znači biti antropološki pesimista? To znači verovati da je čovekova priroda nepromenjiva neiskorenjivo nesavršena i da nikakve naknade promene u društvu, nikakvi ubrzani razvoj tehnike, niti bilo šta treći mogu promeniti u prirodu. A ona je bazično mračna, iracionalna i za nas potpuno nepoznata. I tek po nekoj istori čovečanstva uspao da se spusti u taj duboki mračni bunar čovekove prirode poput Dostovjevskog. Zato moram da vam kažem da razvoj i ubrzanje istorije kojeg smo svedoci u poslednje vreme, pomenuli ste tehnološki napredak, veštačku inteligenciju, samo pojačavaju negativnu stranu čovekove prirode, odnosno pojačavaju mogućnost da brže i masovnije i sirepije realizuje ono zlo koje se nalaze u njemu, nanoseći ovaj, a, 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 zlo drugim ljudima ili drugim stvorenjima. A kada me pitate, dakle, ovo je bazlična postavka sa kojoj mogu da, da, da razmišljam i da promišljam o tim vrlo komplikovanim temama koje ste pokrenuli. Mislim da postoje dva faktora koji utiču na ovakav istorijski razvoj. Jedan je nužnost. Svetsko-istorijska scena se neumitno razvija u ovom pravcu, a to je pravac padanja, opadanja i umiranja do skora, a još uvek vodeće zapadne civilizacije, ali civilizacije koje je u, u dubokom ovaj, a, e, e, silaznom padu. Sa druge strane, postoji scenarijo, Postoji ono što se zove indukovana istorija, a ne samo spontana istorija, to su raznorazni oblici i raznorazna događanja na koje mi, nažalost, moramo da preživljavamo. Sigurno je da, recimo, pandemija koju ste malo čas pomenuli, nije spontani Istorijski događaj Iako i u okviru tog plana Postoje izvesni spontani elementi Nemoguće je sve predvideti Budućnost je vrlo često nepredvidiva Recimo daću vam jedan primer Na početku a, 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 prošlog veka 1900 i neke godine Bio je veliki sajam u Parizu Tu se skupila celokupna evropska inteligencija To je neka vrsta mini Davosa Samo za razliku od sadašnjeg Davosa Bilo je mnogo umnih ljudi Mnogo pametnih, učenih ljudi To nisu bile birokrate ili moćnici I oni su došli do zaključka da je to zenit zapadne civilizacije i da predstoji ono što bi se moglo nazvati kanto večni mir, da dolaze vekovi apsolutnog blagostanja na zapadnoj civilizaciji i njene potpune dominacije. Samo ne punu deceniju nakon takvog zaključka desio se baš na evropskom tvu veliki rat ili prvi svetski rat, koga kako zovem jedan od najsvijepih ratova, najsumovnih, najmrašnijih ratova, Hoću da kažem koliko je budućnost čak i za te umne ljude bila u tom momentu nepredvidiva. Dakle, nemoguće je sve pripisati nekom tajnom scenariju, nemoguće je sve pripisati nekim zavarama, ali ako ih isključite iz vašeg repertoara promišljanja, onda ste u još većoj zabludi. Tako da je zapravo ovo što nam se događa, scenariju indukovane istorije i, sceno, i ovaj, te više ezoterične Istovije i scena bio sa druge strane spontanih događanja. Jer pad zapadne civilizacije je neumitan. Sve civilizacije su organskog karaktera, one se rađaju, one ulaze u, u, u mladost, odnosno pre toga u, u, u da tako kažem, dečije doba, mladost, civilizacije dolaze u zrelo doba, doživljavaju svoje zenite, počinju polako da stare, da opadaju i na umiru. I sve civilizacije koje smo do sad imali su imali istu sudbinu. To će se desiti i dešava se zapadni civilizaciji onaka koja je Špengler to predvideo u svom velikom devu propa zapada, prosto tumačeći to samo ne kao društveno, već i kao prirodno, čak i kao matematičku nužnost, dokazujući na nizu primjera. I pošto se nalazimo u doba velike destrukcije zapadne civilizacije, a ona se ne kvari toliko u tim pojavnim tehnološkim, finansijskim i političkim oblicima, koliko na kvaranju same kulture, samog bića te civilizacije, samog zapadnog čoveka u ogromnoj dekadenciji u kojoj koji se on sad nalazi, mi smo svedoci jednog vremena raspadanja. To raspadne nije momentalno i ono će trajati mnogo duže od jednog prosrstnog životnog veka, ali se vide ove, svi njegovi prateći obojci. Tako je, siguran sam da je ovo u stvari glavni uzročnik svih tih mračnih događaja koje ste mi pomenuli i koji će sigurno biti više. Jer kada velike civilizacije odumiju, oni za sebe samo potom i haos. A, interesantno je ste rekli da ste, mislim, zaista nekako želim da predstavim gledalcima da koliko smo se malo privatno ovaj, upoznali, da ste već treći put gost meni ili četvrti, ja za sad za, zaista ne mogu osetiti, izvinite odavali ste utisak jednog čoveka, ne naravno potpuno ležanog i nonšalantnog, ali čoveka u kome ima životnih sokova, koji ima energije, koji ima neke svoje ambicije. Svakako niste delovali pesimistično, to hoću da kažem. Pesimizam nije stanje, babam pesimizam u kome čovek nema energiju. To je stanje suprotno od depresije. To je stanje jednog, da tako kažem, realističnog pogleda na svet, na svetonazovi, na samu prirodu čoveka. A unutar takvog jednog filozofskog pogleda, svako ima pravo na svoj karakter da ga ispoljava. Apsolutno je moguće i vedve raspoloženje, apsolutno je moguće i pozitivna energija, jer je to oblik borbe. Vaš zadatak, kad se nađete u ovom materijalnom obliku na planeti, je da se borite. Život nije ništa drugo nego borba i uopšte nije važna pobjeda na kraju. Poraz je samo ako se niste borili. Uh, ali, E sad šta mi je interesantno, poveli ste me, Igore, skroz u drugi deo ovaj, promišljanja i inspirisali ste me na neka potpuno drugačija pitanja od onih koji sam planirao da vam postavim, ali iz cijelo ove jednačine isključili smo ne ideju Boga. Ideja Boga je uteha. Ideja o Bogu je uteha i ide, ideja o Bogu čak može komotno da se karakteriši kao opiju za mase kako su joj karakterisali komunisti u Sovjetskom savjezu, a, nego vera u Boga koji je živ, koji je stvoritelj kosmosa, univerzuma, može tog nesavršenog čoveka, večito nesavršenog, da oplemeni, da ga učini boljim i možda odvede na neki novi level u duhovnom smislu u onog trenutka kada čovek umre. Da. A sa druge strane, nevera u Boga. Nepostojanje Boga, odnosno poricanje postojanja Boga i ateizam, kao poricanje ne toliko Boga koliko Božjeg poredka, tog istog obisnog čoveka može odvesti u zločin. Apsolutno. A to je dokazao Dostojevski da u jednog delu braća Karamazovi. Svoga smrdjaka, koji je inače obrazovan, koji je inače vestevnizovan i rus, koji se divi franskoj kulturi, postaje ubica najstarija Karamazova. I kada vodi čuveni dijalog sa srednjim Karamazovom, Ivanom, koji je ateista i koji propoveda zapravo ideju o smrti Boga u tadašnjem ruskom društvu, sam ubica Smerdjakov kaže, da, ja sam ga ubio, ali ja nisam ubica. Pa ko je ubica? Pa ti si Ivane ubica. To je genijavan dijalog. Za kako sam ja ubica kad si sam priznao si ga ubio? Pa rekao si da nema Boga, da je sve dozvoljeno, da ne važe ista pravila. Pa zašto ga onda ne bi ubio? ovo je malo banalizovano i ogoljeno tumačenje ove velike literature, a osvodi se na sledeću ovaj, zakonomernost. Ideja Boga je najveća ideja koju je čovek od momenta kada je postao svestan ili samo svestan na planeti u sebi porodio. Bog nije neka materijalna kategorija koja se nalazi negde kako su baš ti sovjetski ili titoistički komunisti i ti Bog je unutrašnje stanje čoveka postavlja se pitanje da li čovek postaje zve onog momenta kada u sebi progresi smrt Boga i kada počinje da veruje da je on sam Bog, kada postane god i kada postane a, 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 ubeđen da je zadovoljavanje sobstvenih strasti i nagona smisao njegovog života u koji spada na onaj konzumerizam, neumereni seks, neumrena hrana i sve prateći ovaj hedonistički porivi koje jedno ljudsko biće može da izmisli i da realizuje. Dakle, lično sam na onom stanovištu da čovek bez Boga nije čovek. I da što manje Boga u čoveku, to manje čoveka u čoveku, kako je zapisao Ava Justin Popović. Dakle, obezbroženje čoveka nije ništa drugo nego dehumanizacija čoveka. Nego ubijanje onog čovečnog u samom ljudskom biću. Bog ne mora da bude materijalno dokazan. I naravno da se ime Boga mogu činiti veliki zločaj zločini. Ali od kad čovek postoji kao bilo kakvo biće na ovoj planeti, bilo da je to biće koje je nastalo evolucijom, bilo da je to biće koje je nastalo Božjom pomisli, bilo na neki treći način, taj čovek ne može bez vere u neko više biće, u višu inteligenciju koji se moli. Jedan je Bog, a provaci mogu biti ovaj, različiti kako i kažu sve monoteističke ovaj, velike. E uh, ja sad upravo, uh, kada ste spomenuli to, uh, da kada čovek uh, ubije tu veru u sebi, znači namerno ubije u sebi uopšte ideju, znači ni sebi ni ne dozvoli šansu da veruje da postoji mogućnost, da postoji neko biće uh, koje je napravilo sve ovo uh, i da onda stvarno život ima smisla, nego se svede na to da samo nagoni, nagoni, jel' i to a mislim da je preteča svemu tome ova hiperindividualizacija koja nam je došla sa ovaj zapad jer, jer meni je potpuno nejasno evo Igore da mi kaže do koje mere je kako bih rekao ovaj, potrebio anglicizam bustovana, gura, na firmi se na ta hiperindividualizacija čoveka koji je sam, sebi, cilj ne, sobstveni nagoni su mu cilj pa onda nije ni čudo što su u ovom blatu u kome se trenutno valjaju jeste Mislim, <laughs> sad sam ja postavio... Pa ne, to, je, to, je, to je prava teza. Šta se desilo kada je Zapad proglasio smrt Boga? Kada je ubio Boga u zapadnom čoveku? To ne važi za islamske narode, ne važi ni za druge civilizacije, ne važi ni za hinduističkog čoveka, ni za buduističkog čoveka. To važi za vestarnizalnog čoveka. Šta se desilo s tim čovekom? On je negde podsvesno i dalje znao koliko je ranjiv, koliko je nesavršen, koliko je upošan zbog straha od smrti. Ideja Boga je u krajnjem slučaju u dobroj meri amortizovala strah od smrti i davala čoveku veru da nisu samo prašina i jedan trenutak u večnosti na ovoj planeti koji će zaovek nestati i za koga nikad više ovaj, dok postoji vremena i prostora ništa neće ni biti ni ostati. Zato je između ostalog ideja Boga potrebna čoveku ona njega čini i, i, i boljim, a ga čini s druge strane i kontrolisanim bićem. A sa što više čovek, sa što više kontrole u odnosu na okolinu, je zapravo bolji čovek. Jer je u stanju da sputa svoju zlu prirodu i da nanese manje zla drugim bićima. Dakle, onog momenta kad je na zapadu proglasana smrt Boga, a čovek je ostao i dalje tako ranjiv, tako bezvredan i tako prolazan, i u sva ta saznanja koje ima od sebi. A šta mu je drugo Bogova nego dekadencija? Da dakle, kroz zadovoljenje najnižih nagona, on u stvari pokuša da sakrije svoj strah od smrti. Jer nekad nas je Hobbes, kako nas je Hobbes učio, nekad je bilo prvobitno stanje. Stanje potpuno haosa, u kome je svako svakom neprijatelj, da dakle, čovek je čovek u vuk. Onog momenta kada je napravljena država na kovektivnom planu, sad prebacujemo sa unutrašnje A, a, strane čoveka na njegovu spoljnu prirodu, tako dakle, kada je nastava država, ona je u stvari na neki način garantovala kroz bezbednost, da se ljudi više ili da se ne boje više na taj način, na prethodno opisan način smrti. Ona je zapravo služila kao jedna vrsta uverenja, da, da se strah od smrti može ako ne pobediti ono bar delimisno kontrolisati. Zato je ta, ta društvo bilo da je već o zajednici, državi ili neču trećem, bilo bitno istorijski. Ali na unutrašnjem psihološkom planu čovjek je uvijek bio sam. I kada u toj samoći nije imao pored sebe Boga, on se okretao dekadenciji. Možda ćemo navesti neke primere na prstu jedne ruke koji su uspeli da taj ponor na drugi duhovni način prebrode, a mi ovde ne govorimo o par genija. Mi ovde govorimo zapravo o, o čovečanstvu kao takvo koja je mnogo bliža nekom prostešnom uzorku nego, nego samom geniju. Dakle, tako ostavljeni ljudi a, a su postavili atomizirani. To je društvo bez unutrašnje kohezije. Ljudi su napušteni, usamljeni. Nigde nema više usamljenih ljudi nego u velikim metropolama. Nigde čovek nije tako a, sam nego u gradovima gde kad baci pogled vidi milion svetala od drugih stanova. Dakle, fizičko prisustvo ostatka ljudi ne garantuje i unutrašnji, spokoj kod čoveka. I kako takav čovek nije mogao više da nađe unutrašnju vrnotežu između Boga, duhovnog u sebi i materijalnog, prirodna želja za boljim životom, on je zapravo na, na, toj, na tom debalansu skliznuo samo jedinu brutalno materijal. Brutalno materijan čovek je uvek nezadovoljan. Kao kolekcionar koji kada skuplja neke igračke u kolekciji, on gori u plamenu strasti. Eto malo aludirate na mene. Da. ne, ne. Je, ja se izminjam, ovo je aluzija na, na, žen, na, žen, na Jean Jacques Rousseau, ovo je njegov da, kolekcionar. Dobro, da, dobro, dobro. Ali ako, ako na bilo koji način treba da uporedim Jean Jacques Rousseau i vas, <laughs> sa velike zadovoljstvo ću veći da. da Igor, da. <laughs> ja sam umeren i koncert, nije kao moran dijem baš tu, nego sam onako... A, a što se dešava kada, kada taj kolekcionar da? pronađe poslednju igračku u svojoj kolekciji, on i dalje pođe na nesrećan i ne nestoran. Istina, istina, ima, ima primere, yes. idem, idem Nikad, na forum. Nikada nećete samo u materijalom naći zadovoljenje. Da Ljudi ginu da naprave, da kupe bolji stan, yes. da kupe bolje auto. Ljudi se takmiče među sobom u materijalom, da imaju bolju garderobu, da im deca idu skuplji od menje škole, da idu na duže dane i na skuplja letovanje i tako dalje, i uvek su nesrećni. I uvek ima neko koja je iznad koja bolji. Tamo kad kupe neki auto XY, više ne znam da izgovaram, e, ga ovaj tamo drugi je kupio <laughs> bolji. A tako i funkcioniše ta industrija. Ona funkcioniše u neprestavnoj reprodukciji, u, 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 u stavnom pravljenju novog, gde da ono što je dobro, vi treba da budete ubiđeni da ne valja, da biste uvili bolje, pod znakom navoda. Tako da, takav čovek, istavnuti iz svoje baze je čovek nespokoja. Čovek koji će uvek imati unutrašnji nemir, živeće s tim, rašće s tim, staviće s tim i na kraju a, a setiće se Boga samo kad se razbovi. Ili kad ga snađe neka ogromna muka. Ne, ne samo tad, samo tad. E, Ali, znate šta mi je sad interesantno, Igore? E, gledao sam, preporučujem i vama, nadam se da ću doći do čoveka, Petar Savic se ovaj zove, pa, mnogi ljudi ne znaju koju pitanju, ali jako, jako interesantno priča recimo o veštačkoj inteligenciji, da sada ovaj, ne idemo o tome. I sada ta veštačka inteligencija naravno zaokuplja pažnju, javno se svaki dan dobijemo neke nove informacije, sad se ispostavlja, sad se ispostavlja, će veštačka inteligencija potpuno odbaciti uh, čoveka. Uh, u, u industrijskom smislu pa čak i u smi, u, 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 konceptu pruženja usluge, već sam juče video prvi McDonald's u ne postoji osoba, znači sve se gura kroz ono I sed, šta se dešava? mi imamo eskalaciju samoće i otuđenja čoveka, koji je onako sam u velikim metropolama sad na sve to zamenjuju nas i roboti Ile, gde to vodi? Pa, I ne daj Bože da nam da to dođe u Srbiju. Pa doći će, do, vodi do realizacije distopije. Odnosno one čuvene antiutopije koji su opisali svoje vremeno za Mjatin, Aldous Huxley ili George Orwell. Dakle, do poništavanja čoveka. Nije bitno da li će mašine, roboti ili kompjuteri na kraju fizički uništiti čoveka. Oni će ga pre toga kao biće poništiti. Ali postoje dva paralelna procesa. U tehnološkom smislu oni ga poništavaju na način na koji je kompjuter poništio šah kao igru. Do pre nekih 20-ta godina, 25, najveći svetski igrači su nekako mogli da se nose s kompjuterom. Više ne mogu da se nose. Danas je najbolji šahiste na svetu mašina. I mi danas imamo ljudsku ligu u šahu i imamo ligu robota, to je s kompjutera. Ova kompjuterska je NBA, a ova ljudska je neka lokalna liga. Nikada više nijedan čovjek neće pobediti kompjuter u šahu. Možda će incident u jednoj partiji, ali neće u turnusu. To se dešava sada pojamom veštačke inteligencije i na drugim poljima. Jedno je zamena određenih zanimanja. Dakle, pronalažanje mogućnosti da mašina radi ono što je nekad radio čovek. Ali to je samo, da tako kažem, svrstiskodna zamena koja čoveka ostavlja bez posla, ali je u izvesnom smislu da tako kažemo logično. A vi sada idete ka odnosno mi svi ka veštačkoj inteligenciji u kojoj ćete vi kao voditelj biti nepotrebni. Zašto biste vi sedeli tu kao voditelj kad može da sede stilizovana mašina koja će teško je biti lepši od vas. <laughs> ja, molim vas, sigurno, evo, pa ajte aj, ja vama i ja a, vas do da potpuno za novim imicu brkojima. <laughs> Ali, sa takvim razvojem tehnologije, ona će imati ovaj, a, a, će, će naj, naj a, lepši ljudski i ženski lik. A, ta mašina će postavljati kreativnija pitaja od bilo kog voditelja. Ako može da rešava šahovske partije. Ne tako što je samo upumpan milion nastavaka i već odigranih partija u nju, pa je ona prosto to stalno selektivala, nego je kreivala nove. Evo, ja sam sada video najprimitivnije oblike veštačke inteligencije, neki program je rekao moj ovaj, prijatelj da skinem, i onda sam ja u taj program u, ukucao sledeće. Šta bi William Faulkner napisao, recimo, o ranjenom vojniku? Ili šta bi a, Joyce napisao, ili Tolstoj, a, o uplakanoj ženi negde u polju? I dobio sam jednu vrstu, ako ne eseja, nisam mu dao zadatak da napiše esej, nego razmišljanje, dobio sam vrlo precizno premišljanje na, recimo, dve, a četiri strane. To je potpuno kreativno. To nije pre prepisivanje nečega što je Fokner već negde napisao ili Joyce i tako dalje. To je apsolutno kao da ste pisali, pitali ozbiljnog profesora koji predaje ženost, kako bi vama izgledala ova situacija i kako bi nju opisao Kafka, a kako bi recimo opisao nju ajde da kažemo, ovaj, da nađemo recimo kami. A kako bi opisao neki klasičan pisac humorističke, da tako kažem, satirične orientacije kao što je Servanos. Jel nije to... I, I dobili ste... I, Igor, je to što ste dobili bilo da, sterilno. No, uslovno rečeno, bilo je vrlo precizno. Ali ja nisam tražio do kraja da bude kreativan, a takav program postoji godnu dana. Ja vas daj Bože zdravlja da sedimo ovde za 15-20 godina i da me vi i vi ja vas nešto pitamo, pa dobili biste savršen esej. Bolje nego što će jednog, što je ikada mogo bilo ko da napiše. Zaboravite sada par genijalnih pisaca, to se možda nikad i ne računa. Hoću da vam kažem koliko je to opasno. Onda književnost više nema smisla. Ali nema smisla ni film. Daćete zadatak. Nema smisla ni muzika. Ništa. Daćete, naravno, tek muzika nema smisla. E, daćite zadatak veštačkoj inteligenciji da snimi film o ljubavi profesora i mlade studentkinje i da to smesti u 16. vek, a da vam zatim da nastavak iz 20. veka tu istu priču, da dovedi vi make i oni će vam dati 50 ovaj gotovih scenarija filmova sa raznoraznim krajevima. U jednom kraju se ubija profesor, u drugom filmu sa istom tematikom se ubija studentkinja. U trećem pa Petromeja i Julija se ubijaju oboje. U četvrtom je happy end, pa niz podvarijanti. Čemu onda svrha umetnosti, filma, muzike, popularne kulture? Nema više. Napravit će bolje, bolje e, e, smešnije, šarmantnije, satiričnije. Šarmantnije igre? Da, be. da, da, da. To sam gotovo ubeđen kad sam video ove mogućnosti veštačke inteligencije sa u najprimitivnijem Obliku. obliku. To je početak razvoja. Pa, setite se samo, mi smo generacija koja ne imala kod kuće telefon. Ja nisam imao uh, fiksni telefon. Kada se u Žavko, gde sam živeo, uveo fiksni telefon, bilo je slavlje po ulicama kao kada je Argentina osvojila svetsko prvenstvo u futbolu. I bili smo svi dvojnici. A sad u toj istoj generaciji ja preko telefona čitam vesti, pišem mailove, pišem sastave, telefoniram i ne znam šta još radim, šta još, koje mogućnosti da je najobičniji mobilni telefon. To je u jednoj generaciji, pazite, u jednoj. Znači od toga da ja kad živim u Žarku, a vi živite na Miljakovcu, a vi še nismo u istom razredu, ne možemo da se vidimo. Moram da idem vikendom tamo, pa ako naletim na čoveka ujutru, ovaj, da je u stanu, do, do sadašnje situacije da vi možete u bilo kom kutku planete da komunicirate kao da... Ovaj, Ma da nije isto. Ne, nikad nije isto. Najmano da nije isto. Biće plaćena surova cena. I ta cena će se osetiti u usamljenosti, desocializaciji, dehumanizaciji čoveka. Pa nije ni čudo što paralelno sa razvojem tehnike ide socijalni uh, uh, atak na ljudski identitet. Prvo, nije važno i ne znate kog ste pola. Jer pol postaje izborna kategorija, a ne ono što se rođenjem dobija. Onda vam kažu da i psihologija nije važna, jer možete biti jednog pola, drugi psihologije i možete da se igrati s njim. Onda vam kažu da a, a, je dakle, seksualnost izbor. Odnos ka kad seksualnom partneru, koje god da je, ovaj, više ne znam, smenja da kažem pola ili roda, će također biti stvar izbora. Može jedno, može drugu, imate pravo da menjate. Čak je poželjeno da menjate. I na kraju nećete znati ni kog ni koje vam ime i prezime, kog iz kog ste narada, ko su vam roditelji i tako dalje i tako. Sve će biti poništeno. I to neće biti tehnološka robotizacija. To će biti ljudska robotizacija u kojoj će se brisanjem vašeg sećanja, pamćenja i dekadencijom u svetom nazaru od vas stvarati android. Pa ćete u tom This, utopijskom a, a, predviđenju u budućnosti imate dva bića. Imaćete nebiće, to će biti pravi robot, koji će imati oblik bića i biti završeni. Imaćete biće koje će takođe biti nebiće sa druge strane, jer će mu biti povemećena sva fundamentalna svojstva bića zbog kojeg čovjek postoji. E, po ovome sve postoje da. na film Blade Runner. Da, tako je. Jer mi dolazimo, recimo, to je dobar film... A, a, u, u filmskoj industriji on bi spao, spadao u a, taj žanr distopije. Jer to je mračna budućnost. I ta, taj mrak koji će onda postaviti u čoveku, istrgnutog iz prirodnog okruženja, iz onoga što on treba da bude i što mu je tvorac dao, taj mrak će se zadovoljavati jedino u samo u razumnoti, u, u razvratu, u bludu, u, u svim tim konzumerističkim oblicima ove čovekove dekadencije bilo da su telesne, bilo da su a, a, na bilo koji drugi način ispoljene, one manje više su uvek materijalne. Jer zapravo nema ovaj dekadencije bez njene materijalizacije. A šta se dešava Igore sa nama koji ne budemo pristali na to? Okej, šta se konkretno dešava sa mnom? Ja pretpostavljam da i vi nećete neke stvari ovaj prihvatiti po nekom tom automatizmu ili dobro, što je priroda posle, je priroda da. posle. I vama treba telefon i meni treba kompjuter i tako dalje, dalje. Ali šta se dešava nama koje eksplicitno ne pristajemo na to da recimo moramo da ne znam koristimo dlan da bismo kupili nešto i da nam stave neki kod da moramo da živimo u nekom zatvorenom prostoru tipa kao što je 15 minutni grad se paralelno radi taj projekat to sam samo sa profesorom Pajevićem uspeo malo popričamo oko toga to ljude kao da ta tema ne zanima to mi je fascinantno da li ćemo uh, mi biti uh, uhapšeni proter, proterivani dobro to, to su to su zanimljiva pitanja i, i ono su u ovom momentu više literatura nego politika. Jer bit će nas dosta, a, koji, koji neće, bit će nas više koji ćemo pristati, nažalost. Pazite, ne znam šta da vam kažem. Dakle, veštačka inteligencija će poništiti ljude kao kreativna bića, kao svrsishodna bića, a na kraju kao bića. Jer kada više čovek ne treba, ne mora da proizvodi, mesto njega će mašina, ne mora da stvara, mesto njega će mašina, onda se postoja pitanje, a šta to čovek treba da radi? Onda bi on trebao svoje nagone da svede na nivo životinje, da se pari i da jede. Nemate odgovore, tako. Svodi se na minimalne funkcije i te funkcije neće imati tu vrstu lepote ljudskog ljudskog bića, nego će se prosto animali... Pa kao onda će se... Ali gledajte, vi, ste me pitali šta ćemo da radimo. A ja vam postavljam kontrol pitanje. A šta su radili indijanci koji su imali tu nesreću da prežive genocid koji su nad njima udradili u obe Amerike, a nisu hteli da pristanu na to što je beli čovek tada zvao civilizacija? Otešli su u rezervate. I živjeli su u rezervatima. Šta su uradili meno, menoniti i amiši. Kao neki od tih. Imaju sve male privetne. Da. Imaju svoje, kao što je Stabhorst teritoriju u Holandiji, ima ih i u Pensilvaniji sjed... u dobrom delu, i oni žive u svojim zajednicama u kojima najveći napreda koji su prihvatili je točak na, na kolima. I žive u svojim zajednicama i mi na njih odavde gledamo kao na neko koje je zaostao, a oni s druge strane su srećniji od svih onih koji ih okružuju. Dakle, hoću da vam kažem, to mi delo kao realni ovaj ishod i mislim da je čak tu metaforu i koristio ovdje u Shaksu u distopijskom romanu Vrlo novi svet, kada je govorio šta je ostalo od onoga što se danas zovu ljudi. Jer je on podelio ljude na prave ljude koji su niža rasa i te androide, koji su umeđu vremenu nastali kao klasa upravljača. No bilo kako bilo, a, a, negde će to biti veliki problem i ja ne mogu da budem optimista. Čovečanstvo se uvećava. Uvećava se iz prostog razloga što a, privodnim putem, biološkim putem u mladim nacijama koje su mnogoljudne, dolazi do možda ne toliko velikog nataliteta po jednoj ženi, ali do povećanja broja stanovnika zbog njihove velike reproduktivne moći. Jer se rano žene, rano se reprodukuju i oni doživljavaju i pravo unuke. Dakle, to je mlado stanovništvo. Damo ništa ne znači već mnogo Pakistan. Teško da bilo ko od nas zna da nabili tri Pakistanca. Pogotovo ako ih nema u futbolu a Pakistan ima 220 miliona stavnika i veliki u progresivnu liniju rasta stavništva. Zamislite samo jednu sam državu za Pakistan. Dakle, čovečanstvo će se povećavati. Prvi problem će biti problem vode, ogroman problem, ljudi ne mogu da žive bez vode, a drugi problem hrane. Jasno da će biti što više GMO hrane, jer čak i da imate najbolje namere, vi ne možete iz postojećih resursa da nahranite ljude. Vaše pitanje je da li ćemo jesti skakavce, ako to bude bilo nužno da se čovečanstvo prehrani, ješće se skakavci, oni se već jedu. U velikom ovaj, delu zemljine e, e, kugle, ali iz nužnosti. A Evropa ih jede iz, sad ovo ovaj, je jedno grubo pojednostavljenje, ali iz patološke mržnje ka Rusi. Oni toliko mrze Ruse i, i, i ovaj, slovensko pravoslavlje da su u stanju iz kakavce da jedu iako im nikad nisu bili na meniju, iako u tome nisu živeli, iako to nije u biti, ovaj, kako da kažem, zapadnog čoveka. On prosto nije odrastao tako, u njegovi genetici nema tog priključka, nema tog koda da jede insekte. Jer da ima jeo bi ovih dve, tri hiljade godina. Dakle, mnoge stvari će oni pristati da rade samo da bi mogli da im se realizuje ta bolesna, patološka, Prema, mržnje prema Rusiji s kojom oni žive i bez koje ne mogu. Koja je konstitutivni dijel njihovog bića. Uh, Igore, a, a sad ja se izvinjam što ću se vratim na ovo uh, pitanje uh, prethodno. A šta ako i ti rezervati budu bili zabranjeni? Recimo, hipotetički, ostvari se sve ovo što ste rekli i uh, mi koji nećemo da pristanemo uh, na taj život života koji se propisuje u gradovima, koji guraju mediji, koji guraju narati. Na bra arati. brave new world. <laughs> Jeste. Sve to jasno ću odlučiti da imamo rezervati. Ja mislim da mi neće biti ni dozvoljeno. Ni. Da, šta se dešava ako ni to ne budu do, do dozvoljeno? Hoćemo da ići u, u, u ovaj, u underground, u pokret pa, opora. Znate šta? Ti rezervati će možda biti obik obliku logora. Pa, sam... je logor. Da. Samo što to nije logor da malom, nego na velikom prostoru. Ubiti je logor. Sad, obavratno ću dozvoliti da se van veliki grado živi po nekim u tom momentu zabitima, gde će ljudi moći da imaju taj a, stariji način života. Ruralni. Pa ruralni, on je prirodno ruralni, odnosno seoski kad ste otiči van grada, ali i, i staromodni, Ajde da kažem old fashion, ili bilo kako. Sa druge strane, pitanje je da li će vam, ako vam to ne dozvole, pitanje je šta ako i to ne dozvole, pa bit ćete ketman. Čutate te, vi kad ćete od Tito, u sebi ćete znati da, ovaj, o kakvom lupežu je reč i, i hokšta prvo. Šta su radili 46. 7. i 8. preživi Vranogorci i njihove porodice? Čutavi. Prihvetujte, budete građani drugog, trećeg reda, a živi, zdravi ste, preprodukovat ćete se, verujete u pobedu, imaćete neku nadu. To je u prirodi čoveka. Mogućnost da trpi. Možda sam ja sad ovaj ceo scenarij uprostio. Možda sam ga ja prikazao. Ali nije nekada na početku životi neprestana borba. Tada da, biće tada neko ko će otići u hajduke. Da, ne, naravno. Biće razno raznih oblikov. Pobune. Ali problem je što se raspada zapadna civilizacija u ekonomskoj biti. Jer zapad bez vojne moći i bez jake ekonomije nije vodac civilizacija, a za same zapadnjake to je neprihvatljivo. Da li će oni kada budu videli, a već se to negde nazive, da gube svoj primat i da više nije unipolarni moment, nego i da u eru multipolarnosti, da će biti sposobni da bez novih razavanja, novog genocida, novih ratova prihvate ovu prosto političku i civilizacijsku realnost. A o tome koliko se ta civilizacija zapravo na ekonomskom smislu raspada, vidimo uh, kroz nekoliko pratećih stvari, koje ne moraju na prvi pogled da nam zaokupe pažnje, ali jasno je da nešto znače. Dedolarizacija. Do sada ste imali mogućnost da koliko god vam treba paravih elektronskih upumpate jednim klikom na tastaturi, a da onda inflaciju, zbog povećanja novčane mase i neadekvatnog povećanja robe u tom momentu, disperzujete po celoj planeti. Pa vi ako hitno zbog ratova, socijalnog mira i bilo čega ubacite u sistem, upumpate hiljadu milijardi, pošto ceva planeta trguje dolarima, ta inflacija se polako rasporedi. I najmanje pogodi onog koji je zapravo činilac tog inflatornog ciklusa. Ali kako je dedolarizacija već na snazi? i kako već polako se sužava prostor na koji je dolar dominantna valuta i sa kojom se trguje, onda je manja teritorija na koji treba tu inflaciju ovaj disperzovati. Što se više sužava teritorija, to će biti pogubniji efekti inflacije. Sada vidimo da zapadne zemlje imaju mnogo veđu inflaciju nego neke istočne, što je do pre 20 godina bilo apsolutno nepojmljivo i, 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 i nemoguće. Sada vidimo da Kina ima zajedno sa Amerikom vodeću industriju veštačke inteligencije i najveću proizvodnju na svetu, što je pre 30 godina delalo kao bajka. Kao nešto što je no, manje verovatno nego ovaj, drugi Hristov dolazak u ovom trenutku. Dakle, vidimo neke poremeće koje postoje na štetu zapadne civilizacije. Inflacija kod njih pokušaj da se ovaj energetski šok koji preživljavaju svojavoljno kompenzuje nekontrolisanim uvozom migranata koji će raditi bukvalno za, za šaku dolara, odrazit se veoma pogubno kulturološki na zapadne države. Jer onog momenta kada vi uvezete milion migranata, za pet godina njih nema milion, nego ih ima dva do tri miliona. Samo kroz prostu reprodukciju i pravljenje dece. A za 20 godina to je desetak do 15 miliona kada sam gledao koliki je prirodni priraštaj samo u Afganistanu, bio sam šokiran, koji je imao desetak miliona u doba kad ga napao Sovjetski savjez. Sad su projekcije na 82. Samo jedan Afganistan, koji se smatra još nekom najmanje važnom teritorijom, oko koje svi ratuju. <laughs> Evo čudno da najvakša... Isto je nikada ni bila osvojena. da, da, da. Aleksandar Makedonski ni nikada mogu da je osvoji. Nevratno. Nevratno, a druga stvarno je svi se zavajte mislujući da ovo ćemo najvakša da osvojimo. Da, da, da. Pogledajte koje je to prirodni priraštaj. Ti ljudi će dakle u evropskim zajednicama napraviti ozbiljnu kulturnu dekompoziciju. Već se osjeća ovaj, velika netrpeljivost u, u, zapadnim gradovima i državama između ove dve civilizacije. To je skalira u nekoliko proplatnih oblika o kojima svi znamo o čutimu. Jedno su neprestani ulični sukobi sa elementima silovanja na ženama. Drugi su krajevi u tim državama gde ne važi zapadni zakon nego ševijatski. A da, imamo čak i onda gde policija ne sme da Tako je. Imamo, diver... imamo da. x takvih primjera, evo reći već sad u Francuskoj i Velikoj Britaniji. Koliko hoćete. Tako je. A to je posledica toga da bi krizu energenata nadoknadili nekontrolisanim uvozom jeftine radne snage koja treba da zameni te energente. A zašto je kriza energenata? Pa opet zbog patološke mržnje prema Rusiji. A ja sam, vidite, Ivan je mislio da je taj dizajnirani, pošto uh, nikako ne smatram da. da je to sada neka poetska pravda što je sada uh, Velika Britanija uh, pod naletom, uh, ne znam, Indijaca i Pakistanaca, ali idu u on slučaj da. Indijaca koja je držala kao svoju koloniju i ugnjetavala ih, pa se sada to njima nešto vraća, da. nego sam ja imao i nekako ideju da je toliki priliv uh, migranata u Veliku Britaniju prvo dizajniran i nameran, da jer je to lice i naličije globalizma da se sve izmeša i da se svi da da više niko nema svoj identitet nego, nego da sve bude jedna morfna celina. Ovaj pozvuči kad se kad je reč o posthrišćanskom zapadu odnosno ateistima, ajde vi probajte jednom muslimanu ovaj prosečnom da to objasnite. Da. Ajde kažete mu kakav ne postoji islam, ne postoji pravi Muhamed, ne postoji avah i ne znam šta već ovo što tvrde ovaj zapadni ljudi. Pa da vidite na kakav ćete odgovor dobiti. Tamo su ljudi čvrsti, verujući ljudi. Oni drže kult povodice, drže ovaj, a, a, sveta i kult svoje vere. Tako da, taj eksperiment, ako je u nečoj glavi bio, on je potpuno propo i pokazao se kao katastrofa. Jer tamo nisu radikalni islamisti, ovaj, oni u prvoj generaciji koji su došli. Oni su najmirniji. Oni imaju inferijalni stav ovaj, iz prostog razlika što znaju da nemaju rešen status i da ovaj, su pobegli od bede. I da će prihvatiti mnoge stvari samo da neko prežive. A njihova deca koja se rađuju u zapadnim državama i njihovi unuci se osjećaju pripadnicima tog sveta. Oni su englezi i francuzi muslimanske vero ispasti. Briljantno govara jezik, jer su to je njihov jezik materni u krajnjem engleski i francuski, pored domicijalno koji su doneli ovaj njihovi preci. Uh, oni su puni samopoznanja. Odlučno baratuju kompjuterima, je tako, jer danas je svaki mobilni telefon i jedan kompjuter. I prezivu civilizaciju u kojoj žive. Jeste. Što Isti. novija generacija, to radikalnija. Da, da. Pokazuju sve statistike. A s druge strane, bitno je biti in, i mrzati Ruse. I najavljivati da je svrha postojanja tih zemalja, kao što kaže poljski ministar spolnih poslova, litvanski predsednik, a, a, a uništenje Rusije. Bukvalno to govore. Ne osujećenje, ne kontrola, ne amortizacija, uništenje Rusije. Kao da je 40. neka godina. Kao da se ponovo vraćamo ne tako mračna koliko je Evropi prirodna vremena. Mi u stavi sad vidimo da u biti evropskog čoveka nacizam nije incident. Ne, ne, ne. M ne. <laughs> nacizam je Bravo, njegov, Ivane. njegov, yes. njegov rodni grad. Rasizam i nacizam to su njihova rodna mesta. A sve ovo ostalo je kasnije nadgradnje. Ja sad će mi gledoci zameriti, oni kažu ja tako vuče neki put, ovaj ideš mi zlak u gostiju, pa šta da a, a, a šta da kažem ako mi se svidi, ja tako prirodno reagujem, ako mi se svidi neki zaključak, ja kažem mi Ivane so, ili ovo stvarno dobro zvuči, ali mi sada kada pogledamo realno taj samo kad pogledamo ne mogu da se setim tačno imena i prezimena recimo SS oficira, grupen oficira nekih obreštum, i tako dalje, Pa njihovi unuci koji su sada predstavnici nemačke vlade, da. sada trenutne nemačke do, vlade. Podobno dobro imate to već. Kažu za do, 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 do. Šolca, fond... Jeste. Ovaj, Upsu, fond... Yes. Yes. Ali ovaj, a, u krajnjem slučaju to nije nama nepoznato. Pa Mengele je umno prirodno smrću. Mnogim ljudima, Ivan, je da. nepoznato, verujte. Pa umrsta 67-osna godina od srčanog udara na plaži u Sao Paolu. Ovaj, i je u Nemačku posle drugog svetskog rata. Njegova porodica iz Bavarske, jedna od vodećih u proizvodnji poljoprivrednih mašina. Da kažemo ljudima i ko je Mengele? Pa dobro čovek ko je... Pa Mengele, doktor, nacista, medicina... Pa on je bio u stvari genetičar koji je eksperimentisao na živim ljudima, uglavnom jevrijskom decom, ovaj možda i srpskom i romskom koje su dovođene iz logora da bi ovaj njihova a, utopija o a, a, tom arijerskom, plavom, germanskom čoveku doživao svoju materializaciju, pokušao da ga stvori iz epruvete, da ga, a da bi stvorio čoveka iz epruvete koji bi imao osobine nad bića, nad čoveka, morao da eksperimentiše sa, pod navoda nižom rasom, a to smo mi. I taj isti je, ovaj, je kasnije slavljen, ne javno, nego u zatvamenom krugu ovaj, te eugenike, zapadne eugenike. I, ovaj, pa šta se dešava sa von Braunom? Von Braun je bio vodeći ovaj, atomski fizičar Hitvera, a nakon toga je postao direktor NASA u Americi i je u pravljenju atomske bombe za Ameriku. I je čuda, samo je zapadni čovek do sada bacio atomsku oružje. Mnogi ga posedaju, a nikoga nije bacio sem zapadnog čoveka i to dva puta. Da, znači, Ivan, mi se sviđa što sam sad da rekao, da, da, da vam kažemo ko je, ko, je, ko je ovaj Mengele. Mi mislimo da sad ljud, većina gledalaca zna, ali ovo, svi, svi ovi kanali su delom i edukativni kanali. Werner von Braun je radio na FAO 1, FAO 2, da. da on bude osuđen kao ratni zločinac. Ne, bio je zaposlen, dobio super posao. Da, bio bi z... na sve kraju. Radio je za Amerikanci, na kraju kr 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 da. je i da oni ovaj, ubr, ubrzanije napravili na atomsku Vodio Vodio je program odlaska na mesec. I, i, i tak, tako je. Ali, bre... pa da ko je osuđen? Osuđen pa, je Eichmann. je neka A znate što je Eichmann osuđen? Eichmann je, kao i većina nacista, ogromna većina, prebjegao u Argentinu uz pomoć Engleza i Vatikana, takozvani pacovski kanali. I tamo je radio u jednom gradiću daleko od Buenos Airesa, da bi kasnije prešao u Buenos Aires i radio je kao predradnik u Mercedesu. Ništa spektakularno. Međutim, nije se krio kad je došao. Ispostavilo se da je on imao sine ili čerku, koja se, ako je imao čerku, ona se zabaljava sa sinom jednog jevreja, koji je preživao kolokaust i takođe otišao u Argentinu. I onda je on vršio toliki pritisak na javnost, jer je saznao da je već Rajhmanov. Ovi se nije ni krio koliko se osjeća sigurnim, što pokazuje da ka njima apsolutno nije vladala ovaj klima progona, nego je tek poneko bio uhvaćen da bi ovaj se zadovoljivo da tako kažem, moralno lice javnosti, on je bio toliko neoprezan i ovaj da je taj jevrin vršio strašnu propagandu jer je uvocivao njega. To je bilo toliko već ovaj, i u medijima, se pokrenula priča, da su morali da intervenišu. I na kraju je završio tamo gde i treba da završi. Da je bio preznik kao drugi, da je živeo pod važnim identitetom, da je jednostavno imao jednu vrstu, kako da kažem, a, a, više pažnje, pa nikad ne bi bio uhvaćen. Pa koliko zločinaca nacističkih je mirno živeo. Pa bio jedno vreme bajka da je čovek koji je ovaj, setiću se prezimeno toko emisije, izvršio streljanje u ovaj Kragovecu, koji je bio komandant streljačkog voda, da je nakon toga nađen mrtav, da je izvršio sam sve laži. Sve ti turističke laži. Znate, živeo dugo. Umro prirodno smrću u Nirbergu. Tako da, eto, svaničan podatak, potpuno nespran sa povići istorijske nauke. Tako. Tek po nekoje je platio cenu. znate da šta, Igor, evo sad se meni da. razrazne misli motiv po glavi. Sad sve ovo što svi nabrali. Da. I odgovori na moja pitanja. Vaši, me stvarno sada dovode do toga da ovo jeste samo bila neka vrsta generalne probe. Ova, ovo, ovo, ovo je veliki zaokret od 180 stepeni koji se dešava za, zadnje tri godine, gde se sve dešava munjevitom brzinom suman u tom brzinu, da ne da uhvatiš, a, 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 sve su ogromni poremećaji, Da. Jer nacizam nije iskoren. Želja Zapada da se uništi Rusija ne utaživa. Oni će stvarno ove robote implementirati u svakodnevni život do te mere da eto, recimo vi kao istoričari pisati, nećete vi pisati istoriju, nego će neki robot da piše i književno delo istoriju, da on istražuje nešto i da budi fakt checker i da pa ovo delo je sve totalno то Pa ne, to, to, to ja na nesveću to u ovom momentu delo je sumavno i vi sumavno to, a to je budućnost s kojom ćemo u fizičkom smislu, nadam se, bar živeti, ako nećemo u duhovnom. Pa evo, zamislite da se sve arhive ubace u neki super kompjuter, koje se sad inače i ne otvaraju. Pa ko istoričar može sve to da istraži sa onom preciznošću i s kojom može kompjuter za pet minuta. Recimo, kada bi Vatikan hteo da otvori svoju arhivu i svoju biblioteku, koja je vratno najveća svetska riznica dokumenta. Ko to može da sortira u, u, u istoričarskom smislu brže i bolje od kompjutera? Niko. Ne može čovek da ima te sposobnosti, tu moć. Znači, možda će ljudima ostati oblast najveće moguće kreacije, koju jedno vreme neće moći da ni veštačkom inteligencijom sustigne ovaj robotika. Ali pitanje je koliko će trajati to stanje. Stvari se ubrzavaju da te mere da jedan deo ljudi koji je u, u tim mega kompanijama u, u programima pravljanja veštačke inteligencije napustio i dao je proglas, popisao je apel da se podhitno zaustavi već imate, pa pa mislim, sto ljudi da je potpisalo vodećih imena iz te oblasti koji kažu da sa ovim stepenom takmičenja među korporacijama čovek će biti poništen za manje od decenu. Sa strahom da veštačka inteligencija na kraju može da krene protiv čoveka. Pa ovdje imamo scenariju filma Terminator. Pa imamo, imamo, da ne, taj, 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 scenarij je, taj scenariju je negde najrealniji. Oni, mi već pravimo robote. I svaki robot će biti s nam određenim softverom taj softver će biti zapravo softver veštačke inteligencije, je li tako? Ja mi ne pravimo robote koji će sada poput najobičnijih pokreta ovaj, rukom, kao kad neko zakiva ekser, samo tu radnju ponavljati i prosto biti, da tako kažem, naj, najprimitivniji oblik robota. To su roboti koji će moći u građevinarstvu da rade milion poslova i koji će biti fizički, ove će ih izvoditi. Vi ćete ih snabdati podacima i snabdati ih materijalom. A vema nam će taj materijal da dovoči drugi robot. I onda će on moći sve da odradi. Od zidanja, od gletovanja, maltevisanja, krećanja, nevjerovatnom brzinom i preciznošću. Kakav, kakvi čovjek ne može. I to će tada biti kreativni robot koji zida stanove za ljude. A šta kad taj robot svu svoju inteligenciju ovaj, upotrebi protiv čoveka? I ja, on će već biti inteligentan, on će već moći da kreira posao. A da recimo robotu arhitekturi koji kreira kuću, u muzici koji komponuje, тоа ќе биде изузетно креативни софтвери. Зашто ја, ја не знам како се тоа Не не знам, тоа се исто, ако мене питате. Не е ми е однос ка томе, а ми е ја јасно да се тоа нужности. Ја ако сам дел од оне генерација која не имала кучни телефони, која каде добива кучни телефон како двојник и мислува дека да тоа апсолутни технолошки крај. Да постоје тога не треба ништо веќе да постои, A danas se nalazim u stvari, mi ne treba zbog tog telefona, ni televizor da mi ne treba, ni kako se zove novine, da mi ne treba, ni stvari mi ovaj ne treba, tako? A to je tek primitivni razvoj mobilnih telefona. Pa šta ih mimo, 20. godina, 25. To je samo četvrt veka. A tek sada su na nazi nanotehnologije. Ovo nije nanotehnologija. Ovo je vidljiva tehnologija da još nismo ni ušli. Mi nismo ušli. Za Bogu, u, zabogu, u, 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 recimo, pa ni, nismo čak ni u današnjoj emisiji ni, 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 pomenuli razvitak nanotehnologije koja isto ko zna dok je došla. Pa na, nan, nanotehnologija ovaj, se zasniva, na njoj se zasniva proizvodnja tih inteligentnih čipova koji su sastavni deo veštačke inteligencije. Da, nevjerovatno. e, e Igore, Ok, uh, ovo me sad, uh, uletao sam, uletao ja. sam u vaš svet, onako... Pa mislim, u uz... svoj... Ne ne, ovaj, ne, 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 pa dobro, usisam usisa, usisa sam sad i u svoje sobstvene misli i obrađujem sad sve što pričate. Ok, hajmo ovako, da li čovečanstvo ima neku nadu ukoliko uh, Rusija, recimo, doslovce, pretvori ovaj NATO u prah i pepa? Pa da pretvori u prah i pepa je nemoguće. Dobro. Pošto je to nemoguće, ispravo i da nema nadu. Naravno da ima nadu i pove toga. Bitno je da, a kada je o geopolitici, da Rusija ne izgubi ovaj rat. Da ga na neki način dobije. Koliko god da ga dobije s polskim rečnikom, makar i jedan uva, futbolskim rečnikom, to će biti uvrenje ostatku sveta da je Zapad ranjiv i da ga možete pobediti. To je jako bitno psihološko pojmanje. Jer Zapad svoju snagu crpi najviše iz straha drugih od njega šta sve može zlo da im učini, pa se onda mnoge stvari čine i rade, ne iz vere u zapadnu civilizaciju ili taj stil života, nego iz straha kako bi zlo moglo da vam naprave. Onog momenta kada zapad počne da gubi kao što je izgubio Afganistanu, kao što je izgubio Siriju, nadam se kao što će izgubiti Ukrajini, onda će to biti ipak jedan proces oslobađen. Taj proces nema veze sa procesom veštačke inteligencije. Veštačka inteligencija je nešto je dominantno u Kini i u Americi u ovom momentu u dva inverzna sistema. U ovom momentu u dve suprostljene civilizacije. U ovom momentu u dve sukobljene države na neki način. Dakle, dolazi i sa istoka i sa zapada. I problem veštačke inteligencije je u stvari futuristički problem koji, koji je problem celog čovečanstva. I daleko od toga da će tamo neki skrajnuti delovi koji ne učestvuju koji nisu na glavnom peronu svetske istorije, tog svetsko-istorijskog voza, biti manje pogođeni tim fenomenom. Biće svi pogođeni. Sada smo videli da samo dve stvari, da samo tri stvari u ovom momentu mogu da razviju informaciju u najkraćem vremenskom periodu ili pak svoje usluge na celoj planeti. To je narkoindustrija. I vi u, u, u mnogim zemljama nemate puteve, nemate struju, nemate vodu, ali droge ima. Drugo su pacovi, који преноси информације о новом отваму за manje od 24 сата од јужној Америке до Новог Зеланнда како том нико није јасно и овој трећи је вештачка интелигенција дегодина овој технологија технологије има са свода па чак и у амазонским прашума ви немате овој могућност да побегнете од вештачке интелигенције односно од било ког облика технолошке доминације I gore, još pitam sad, ako smo mi o, ovaj, stižena veštačka inteligencija sa zapada, I sa istoka, iz Kine. onda smo mi između Čekići i nakon. Jesmo. Kad je reč, ako se taj proces ne zaustavi i bi se ne kontroliše, a do sad se pokazalo da kad god je razvoj kompanije u pitanju, nema kontrole. Nema kontrole profita, svega ima. Ovaj, ali ako se to ne zaustavi, mi ćemo ući u o, o, ozbiljnu eru ovaj, realizacije ideje utopije, Dis, ovaj, antiutopije, odnosno distopije. Istopije. Da. To je jedan apokaliptički scenarij. Ja već mislim... Ali ste rekli da vam je to najrealniji. Pa realan je vidim kako se razvi ove dve godine. Samo u ove dve godine i godnu dana, možda nema ni dve, ne pune dve, nešto malo preko godinu dana, jasno mi je da će nestati umetnost, da će nestati kreacija čoveka, da će nestati čovekova prirodna potreba da stvara i da ovaj, više nemate istog čoveka. A kakve će sad to imati poslovice po u psihu ljudi? Kakva će biti nova rasvojavanja? To je već ko zna kakva teza. Ovaj, odnosno, to je već u ovom momentu da više nepredvidivo, ali će sigurno biti tektonskih poremeća. Ljudi neće ostajati isti posle svega toga. Postoji nekovi koji ovaj datum ili pronava za koji istoriju čuvačanstva koji su potpuno promenili tok istorije. Sigurno da je točak jedan od njih. Sigurno da je pisanje, da je ova štampaća Gutenbergova mašina za štampanje ovaj, do, odnosno do tadašnje prepisivanje na pergamentu potpuno promenila tok istorije. Sigurno da je struja električna energija potpuno promenjiva, parna mašina, je tako. Mislim da je veštačka inteligencija a, po svojoj razovnosti opasnija čak i od nuklearnog sukoga. I sad, mislim, ljudi se dovode u absurdnu situaciju da navijaju, što mi veče to ne, da. ove negde između, ali bliže nam isto, da. da navijaju za veštačku inteligenciju sa istoga umjesto ove koja dolazi sa zapada. Pa, pa gledajte situaciju. Mi se uvek da. navijamo, ja znam za koga dakle, vi navijate, da, znam ja, pa da. pričamo i o, da, da, i o, i o tome. Čovek uvek navija za nekog. Dobro, da, da, da to, to je u prirodi čoveka. Ne postoje, ako, ako je čovek ovaj, a, bez predrasuda, ako nije pristrasan, nije čovek. Vi morate da imate drugost. Vi navijate za jedno, preko puta postoji drugo i to je priroda čoveka. To je ono što je, kao što mi to pisao, distinkcija prijatelj-neprijatelj. Ko to ne zna, prepoznan je čovek. E, pazite, primere, recimo, veštačka inteligencija. Mi znamo da postoji 6000 i nešto nuklearnih glava u Rusiji i nešto preko malo ispod šest, recimo, u Sjednjama američkih država. A, svaka od njih ima veliku moć i zamislite sada sve se one kontrolišu kompjuterim, je tako, softverski. I postoji fizička kontrola, fizičko dugme, ali a, informacija o napadu dolazi praktično softverski. Vama neka inteligencija kompjuterska, signalizira da je Nedaj Bože krenuo nukularni napad od suprotne strane. Tako. I ako ste vi uvereni da je to tako, vi takođe putem kompjutera morate da uzvratite. Sami ste veštačka inteligencija koja se bazira, na kojoj se bazira ta ovaj, kontrola a, a nukularnih ovaj, glava, ako ona donese odluku softverski kroz, kroz tu svoju, nad, tako kažem, nadgrađenu inteligenciju da uđe u rad sa čovečanstvom ili izračuna da preveliki broj ljudi živi na zemlji u odnosu na kapacitet planete. I šta je njen najlogični odgovor nego da izmanipuliše, izfingira nukularni napad. To veštačka inteligencija će sigurno moći. Jedna inteligencija fingiva, druga i onda krene stvarni nuklearni napad. I onda dolazi do nuklearnog rata dve najveće sile. Jer veštačka inteligencija zna da će preživeti. Ona nema biološka svojstva. Ona će u mikročipu ime preživeti, kao parazit. Koji je onda lud da radi na čovek, da, čovek je ovo. Čovek, pa vracimo se na početak. Zašto smo mi konzervativci, antropološki pesimisti? To je taj mrak u čoveku, to je to zlo u čoveku. Pa čovek od svog postojanja radi protiv sebe samog. Mislim, ja Tam nam treba vrešu, znanje. Još, ja znam ljude da. koji stvarno ne rade protiv sebe samog. Ne čoveka, mislim na čovečanstvo. Da, čovečanstvo. Individualna da, da, da. sudbina je individualna sudbina. Da. Ovo, imate kolektivno samoubistvo u prirodi, otako? Kad se 500 koza ovaj nađe na ivici u itice, voljno iskoči u, u ovaj okean, je tako? I vidite to imamo mnogo, imamo mnogo primjera kolektivnog samoubistva u životinjskom svetu. Kada jedna a, zajednica životinja, jedna vrsta odluči da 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 oseti, ono nema mogućnost odluke, da je vreme za biološki kraj. Ona ga ubrzava. Zašto je čovek u stanju to da uvedi? Pa je zbog tog mračnog dela svoje prirode. To je volja za moć. Freud je to tumačio kao seksualnost, kao pokretačka snaga ovaj, čovekovog bića. A, a, Schopenhauer je volja za život, Nietzsche je jadva volja za moć, ali o toj moći kao, kao, takmičenju među drugim ljudima kao ono što je Hegel nazvao borba za priznanje. Svi misleći ljudi, bihom da su pisci, umetnici, filozofi, istoričari se svažu. To u stvari uvek jedan od osnovnih pokretačkih mehanizama. I zapravo šeljat za dominacijom, za moći koja ne mora biti samo vojna, brutalna, finansijska, može biti i seksualna moć. Postoje razno razne oblici moći. To je ta najmršnija stvarna ljudske prirode koju mi ne možemo kontrolisati i veoma smo kritični ka drugim ljudima, a nikad dovoljno samokritični. Tako da, ko je vod? Pa čovek je vod. Čovek je do sada, zašto je čovek proizvao nukularno oružje? Pa zbog tog takmičene, jedni među drugim. Šta nama treba nukularno oružje? Šta nam treba uopšte razlovno oružje? Ja nemam ovde, kada posmatrate racionalno, svaku će vam uh, posle pet minuta promišlja reći da je to glupost i da stvarno ne treba. A mi ne da ga imamo, nego ga gomivamo i dalje. Pa da li je u nekom trenutku taj koji radi na konstantnom, nekontrolisanom usvršavanju ovaj, veštačke inteligencije ne sveta da ako recimo veštačka inteligencija izazove nuklearni holokaust, da ne mu ne vrede ni sklonište, da će posle živeti na zemlji, bez, s kim će se takmići uopšte? Pa dobro, s druge strane, koliko puta se to desilo, da, da se ove stvari otavnu kontroli i da nakon toga sve ono s čime ste krenuli gubi smislo, a vi idete i dalje, srljate u tom pravcu. To je biti čoveka. Ne možemo tu mnogo da... Pa gledajte samo mojom primjer. Fusi, je li tako? Cepanje atomskog jezgra, koja je proizvala atomsko, a kasnije nuklearno oružje, nisu izmislili primitivci. To su izmislili neki naučnici koji su bili deca, koji su bili najbolji djaci, koji su se takmičili po nekim tadašnjim ovaj, olimpijadama, matematičkim olimpijadama iz fizike, wunderkindovi. A onda su jednog dana došli u institut i stali su šta rade. I niko od njih nije imao preteranu moralnu dilemu u tom momentu. Kasnije da. Malo je ljudi kao što je nijel Bohr, Pa i ovaj, kako se zove, Voren Hajzenger, koji su nakon toga shvatili svu tu, ovaj, da tako kažem, apokaliptičnu, satansku misiju koju su radili u mladosti. Ali i Otto Hahn i Max Planck, svi su oni znali šta je kvantna fizika. To je ta fizika najsitnijih čestica nevidljivih, gde vi cepanjem najobičnijeg jezgra atoma možete proizvesti oružje koje možda uništi planetu. Zvuči nevjerovatno tako je. Nije li to isto pandemija, vrsta pandemije, jer su to mikroorganizmi kao i u pandemiji. Svi su to bili umni ljudi, sve su to bili naučnici, a ne primitivci. I to su napravili. Pa po tom scenariju, kad spomenu ste sada pandemiju, da. recimo veštačka inteligencija, a ne mora ni veštačka inteligencija, može komod da izazove biološki rad koji će Bilo biti I sada kad biste rekli da je neka 30. i neka godina, zdrava razumski, bi bio da kažete pa nemoguće da će ti ljudi, ti naučnici, zaneseni ljudi, pametni ljudi da proizvedu to oružje. A još manje da će ga uzeti neki udaci pod kontrolu. To je delo tad ne nemoguće. A desilo se pa se onda posle jednom dešava još mnogo puta, pa se dešava i dan danas. Pa evo, pogledajte, ne mora da bude veštačka inteligencija. Ajde, koliko sada zemalje ima nukularno oružje? 6-7, je tako? A nekad ima ova jedna. Koliko će imati za 50 godina? 20 najmanje, je tako? Za 100 godina. Svi. Svi. Pa onda se na kvaru nukularno oružje neće biti raketa koju vi odavde treba da izvučete, ona je dugačka 10 metara i ne znam koliko je široka, nego će biti u obliku ove čaše. Ludačkim razvojem tehnologije, na kraju će ono moći da stane u oblik muve, insekta. Evo pogledajte, vi ćete za nekoliko godina ili neko desetina godina imati nešto što leti iznad vas na visini od 200 metara, govim okom nevidljivo, ne veće od bumbara i nosiće metak nosići neku vrstu uh, ubitačnog zraka ili strelice za lično ubistvo. A u isto vreme ćete imati besomučan razvoj narkoindustrije, koja će posledovati rojeve takvog naružanja. E, rekao ste, Ivane, izvite, narkoindustrija. Narko, da. da. Da, industrija se najbrže razvija. I već su je mnogi zapadne zemlje uvrstile u ovaj, e, brutonacijalni proizvod. GBT hteo bih sa vama da prokomentarišem i one ove tragične događaje koje se desi u Beogradu. A, uh, masakr, doslovce, momak, dečkić, sedmi razred, 13-14 godina, dobio jedinicu, došao u školu, pobio svoje drugare i neke starije ljude pokušao da ubije tu učiteljicu koju je davalo nezadvoljavajuću ocenu. Kako to tumačite? Šta je uzrok? Pa tumačim kao najveću tragediju, civilnu, individualnu tragediju, građansku tragediju, praktično posle drugog svjetskog rata. Ne računajući streljanja koje su komunisti uradili, Ovde pričamo o, ne, ajde da kažemo o nekom društvu u poslednjih 23 godina, odnosno o nekoj tragediji koja nije direktno vezana za sam rat ili poslednice rata. Znam koliko je ova tragedija pogodila mene, znam koliko je vas, znam koliko je svakog koga sam danas video, koliko je celu našu zajednicu, odnosno naše društvo. Tumačenja će biti razna. Na našu nesreću mnogo će biti jeftino politička, odnosno politikanska, a tvrdim da se i ponovo se vraćam na taj mračni ponov ljudske prirode. Mi se nikad ne bavimo kad su velike tragedije izvodela time, nego to uvek pripisujemo socijalnim faktorima. Rat nastaje kada je ekonomska kriza. Netačno ali to je tumačenje. Uh, iz nesrećne povodice dešavao mu se to i to, pa je zato načinio uh, uh, ovaj, određeni zločin. Uvek su ta tumačenja, znači, pokušali da neku utehu ili je razlog nađemo u društvenim, dakle, socijalnim odnosima. A nikada ne pričamo o toj vašoj strani ljudske prirode. A s druge strane, kao društvo, smo ušli u jednu jako, jako opasnu fazu. I kada kažem kao društvo, ne mislim kao ekskluzivno kao društvo u Republici Srbije, odnosno srpsko društvo, mislim kao para-zapadno društvo, odnosno mi kao para-zapadno, a prvenstveno zapadno društvo. A to je jedna faza kvazi humanizma, u kojoj se trudimo da prava dželata budu iznad prave žrtve. I u kojoj se radi laženog humanizma usredsveđujemo na to da li je dželat dobio adekvatnu pravdu adekvatne uslove i da se fer postupalo ka njemu ne, ne vezujem se za ovaj slučaj ovo govorim načelno naime, mi smo ljudi od poplavne kulture i često smo, ja povremeno i čitam pa volim i te primere da dam ali svi su gledali kod nas film Prljavi Havi prvi je nastao 1971. godine čini mi se u tandemu uh, uh, Mirijus Zigel to je čuveni tandem konzervativaca bavio sam se tom tematikom i pisao sam Znate li što je to toliko popularan film? Pa to je film koji je u centru dekadencije, u Novoj Vavilonskoj kuovi, u Sodom i Gomori, tadašnjem San Francisco, smestio junaka koji neće da pristane da živi u društvu u kome su prava dželata važnija od, od, od prava žrtve. Onda uzima pravdu u svoje ruke. Veliki broj ljudi se poistovetio s tim. Jer osetio taj bes u sebi. Tu gorčinu u sebi. Ljudi to vide. I zato je ovaj Havi Kavakan toliko popularan, ovaj filmski junak. Mi se takođe nalazimo u tom, da tako kažem, na toj periferiji zapadne civilizacije u koji sve te stvari ne kritički usvojimo njih, usvajajući čak i negativni deo te civilizacije, njihov razvrat, njihov razvrat, poroke i njihovu razuzdanost. Ne znam kako će sve ovo da poslovice ostavi po naše društvo, Ali se bojim da mi već dugo vremena iz razloga važnog humanizma ne nazivamo pravi stvari svojim vidom. Ako biste mene, kao staromodnog pravoslovnog hrišćana, pitali kako se ovo da nazovem, ja ne bih našao nikakvu sociološku terminologiju. Kod nas se to zove satanizam. Dejstvo satane. To ne mora biti sektačka satana. To je satana u sebi. Ako neko napravi plan da ubije toliki broj, ne bi jedno... Bez obješa što je toliko mlad. Kakve to ima veze? Satana je satana. A kako, a kako da nazovemo ovo? Da kažemo nesvešni mladni čovek, kakvi će ovde biti termina ili žrtva sistema ili žrtva odnosa, nema tu sociološke karte. Ovo je težak zločin koji je sa predumišljajem. Ne, ne da nema opravdanja, nego ako budemo bili bolećivi, napravit ćemo novi slučaj tako. Problem eh, tih masovnih ubistava na zapadu, gotovo u Americi, zapravo leži u ovome što niko stvari ne naziva pravim imenom i nema realan stav ka tome. Ja ne mogu da se sovi davišem s nekim koji je zbog loše ocene, devojke koje ga ostavio i ne znam čega postao masovni ubica. Napravio plan i nakon toga ovaj, nema ni pokajanje. Cijela moja uh, uh, životna liturgija je stala u lik Raskoljnikova koji bez ikakvog realnog razloga ubija stavicu u romanu Zločin i kazna jer njegovo siromaštvo ovaj, ne rezultuje time da on nju pokrade. Uzme stoti deo para koja je našla, ne zna ni šta će mu, ali on na kraju provazi kroz katarzu u Sibirskoj tamnici i, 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 i Sonja Marmeladova Semjonova nešto između Hrista i pa, Svetog Pavla koja njega vraća u hrišćanstvo. To, u to staje moja liturgija. Ne mogu da razumem liturgiju i dis liturgiju savremenog sveta u kojoj ovaj zapravo na neki način a, a zločin se isplati. E, pazite, mogu ću samo malo napraviti u digresiju. Pazite, mi smo kao društvo navikli na strašne, grozne zločine. Da ćemo vam ili, znamo da ih ima, ali to kod nas ne produblja želju da o njima govorimo, da ih istražujemo i da na njima učimo. Ovoj slučaj će biti slučaj bez presedana. On će ostaviti jako dubokog traga na našu zajednicu, mnogo dubljeg od onog psihopata iz Javukovca, Jabukovca tamo kod Negotina, ili onog... Iz žitišta. Ili, ja mislim da je Ivanča. Ne, ovo je Jabukovac kod Negotina, koliko je ono ubistvo devetova, čini mi se. I imamo ubijenih, i imamo kod velike Ivanče ovde, u, u, kod Sopote, petova, šestova. ubijenih. Da, i ono su bili te, ipak te, teški slučaj psihopatije. međutim, evo daću vam sad jedan primjer. Evo je bitno evo, da, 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 da probam da pojasnim šta se nama ne tako davno dogodilo. 1942. godine na Bošići. u Banjavučkim predgrađima, zas, mislim, selima na periferiji Banjavuke, koje se zovu a, a Šargatovac, Motike, i Drakovići, došla je dakle, na Božić po cičoj zimi a, iz Zagreba jedna ustaška formacija koju je pozvao a, a, fratar, lokalni fratar ovaj, a, Miroslav Filipović. Ta teritorija danas je u Republici Srpskoj i tada je bila deo ndh čak je, je smatrao i centralnim delom. Dakle, u tom momentu Pavelić je postavio svog lokalnog poglavara, stoževnika, kako bi on zvao, ovaj, a, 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 Viktora Gutića. Ova dvojica, a, a Viktor Gutić i a, Frata, dakle svešteno lice su, osmili su i sledeći zločin. Pojavili su se tog dana između ostalog, u, u, u jutarnjim časovima u lokalnoj školi. I tamo su u jednom razredu zatekli Hvaticu, učiteljicu Dobrivu Martinović. I onda je Fratar obučen tada već u uniformu, koga su deca odmah prepoznala kao lokalno ovaj katoličko crkveno lice, umilatnim glasom tražio od učiteljice da izvede jedno srpsko dete. Jer se razlika već znala, ali su odeljene bila mešana. I ona, ne slučajte šta će da bude, uzima dete koje se zove Radojka Glamočanin. Jer je ona čerka Đure Glamočanina, uglednog Srbina, koja je u tom momentu u nemačkom zarobljeništvu. Fratar podiže na katedru, Radojku Glamočanin, umiljatnim glasom, vrlo nežno i vadi nož i počinje polako pred svom decom da je kolje. O tome kasnije govovi učiteljica Dobrila Martinović. Preživeva je rat kao hrvatica i opisava je ceo dobro. Deca padaju u nesvest, povraćaju, ciče, vište i on kaže nemojte, ja ovo moram da radim. Ovo od mene traži katolička crkva. Od prilike tako na sebe preuzimam greh i tako dalje. I zatim u dvorištu te škole ubijaju svu srpsku decu. Mi kao društvo smo danas sa pravom, u teškom stresu, šoku i u bovu nad ovo osmoro dece koje su se danas ovaj, upokojila, ali nas ne interesuju uh, deca iz ovih banjavučkih predgrađa. Ne zna niko za ovog ovu sotonu tog hrvatskog frata. Šta danas znači nama Miroslav Fribović? Ništa. A onda, u nastavku svog krvavog pira, pošto su noć pre toga i dva pobili sve pse u ovim predgrađima pod obrazloženjem da vlada pseća kuga, da ne bi psi lajanjem upozorili jedni druge, sneg je bio metar i pol, nije moglo da se beži, ulaze u sve srpske kuće i za jedan dan, od sedam ujutru šest do dva popodne, za da tako kažem, do tri podela, do tri sata, ubijaju 2315 srpske ovaj, duša. Od toga uglavnom dece, jer nema muškaraca. Oni su imali mobilisani, su pobegli i tako dalje. Žene i decu. To je najveće stradanje dece u jednom jedinom danu od strane bilo koga ovaj, u, u, u modernoj istoriji Evropi. Koliko je ovo, evo ja Pazite, volim mi ne znam, da. Ivane, hvala Ne, idemo, da ne mogu da vam pričamo o tome koliko hoće. Da. Recite, molim vas da. još, za, za ovaj, ovaj, zato što da. verovatno da. 95% gledalaca koje gleda ovo će da, pro, ja, čuti pričuti ove stvari abi, u svom životu. ali, životu. Ali mi moramo da gledamo idiote u nekoj zadruzi, idiote na RTS-u. Mi nemamo ovome. Bogu hvala da je snimio ovaj film Dava iz Jasnovca. Koga je napao? Komunistička deca. Možda nije umetnička najbolji, možda jeste. To nije tema. Mi, bre, ne znamo ove stvari. Znate šta se dešava posle toga? Nakon toga dolaze komunisti, partizani, ovi s petokrakom, ide omrta, ide čutanje. Nema veze šta je bilo, bilo je. Tek 60 i neke godine se podiže spomenik. Umanjuje se broj žrtava, piše da je 1400 mesto 2315 i piše žrtve fašističkog terora. Niko su, niko ih je pobio otac te devojčice, te nesrećne radojke glamočanin koja je tako zakvana pred celim razredom, Đura se pobuni i traži bar da se stave pravoslovna obeležja. I šta bila? Komunisti ga stavljaju u zatvor. Mi smo narod nad kojim vlada združeni zločinački poduhvat Ustaša i srpskih partizana i komunista. Odnosno jugotritoristički, izvinjavam se. A na kraju u sadajstvu i zapada. Nije Čevčio slučajno uradio to što je uradio. I mi o tome, umesto da znamo, da živimo s tim, šta da radimo, to nam je studbina. Mi izbegavamo te teme, ovo nisu naše teme. Mi smo navikli na kulturu zločinaca. Ratko Dražević, po sobstvenom priznanju, da desna ruka, a kasnije direktor Arava film, o kome su čak neki ovaj, snimali film kao velikom filmskom radniku, jer taj čovek koji je promovisok i notografio, po sobstvenom priznanju, ubio 2000 srpskih mladića. On je to priznao i nikad nije krio. I bio je od najuglednijih ljudi i spavao je sa mnogo tih glumica. To je taj svet koji danas nama bitvira Nema koja mu nije bila ljubavnica, Milana Dravić, Neda Avnević i tako dalje. Jer je bio naočit čovek, imao je tu harizmu mušku, očigledno. Zlikovac, glavni krcunov egzekutor. I mi živimo, ne samo živimo, mi mu se divimo. Inače, on je ujak biljane vilimo na svoje krke. Što Aha. nema veze zbiljno, moja sam, da, da, da. samo mislim kao orientacija, trebam posveo da, da. nju zbog toga na bilo koji način ženu ovaj, prozovemo i tako uh, dalje. Milisav Savić je jedan od značajnijih srpskih pisaca koji je kao i Ratko Dražević iz Raške povekvom, imao je prilike da ga upozna jednom u globu književnika. O tome piše Milisav Savić u jednom od brojeva Nina u doba dok je Nin postojao. Jer ovo danas nije Nin, samo se tako zove. I Milisav Savić mu prilazi i sede za sto u nekom šivem društvu i predstavljaju mu Milisava Savića i Ratko Dražević kaže, ma znam bre ko je on, pa ubio sam mu oca. To me piše Milisava Savić. A on kaže, bio je toliko drzak da čak se nije ni odubio, nije mi ubio oca, ubio mi je rođenog strica, očevog rođevog brata i tako dalje. To su istorijski dokumenti. Da li vi, vi znate da mi imamo 260 i nešto masovnih grobnica komunističkih, odnosno partizanskih? Znate koliko je istraženo? Jedna u okolini Boljevca jedna, svi su drugi uradili u krajnjem slučaju iskoslovenci i tako dalje pa mi hodamo po, po, po toj deci koju smo mi indirektno streljali i Vaš najveći strah Ivane da se i ovaj da. zločin koji se desio u osnovnoj školi ne zaboravi tako pa on godine. se neće zaboraviti jer ovo ovaj je zločin koji je potvesto građansku Srbiju a građanska Srbija ima drugačije percepcije od ove istorijske Srbije, ruralne i tako dalje ovaj zločin se neće, ali se bojim strašno njegove uh, racionalizacije Bojim se da će društvo opet radi kvazi humanizma, radi, radi ovaj lažne dobrote, pokušavati stavno da nađe neko opravdanje i prosto time hraniti. Ne, vrlo je ja, mogu ovaj da će dečka... na Twitteru i na Facebooku sada da se pojave oni, a evo ga lovne veštice na jadno dete koje da, je ovaj ubio. Da, da, to će biti. Hrbri lobna veštice stavi malo godma sad u došlo od zatvora, dječka... pre ubio si s predumišljem čovječa. Naravno, kakav do... mi smo ukinuli iz važnog raznog humanizma smrtnu kaznu. Šta to znači? Istina. Neko sa predumišljenjem dođe, pobije cevu poveću, pa kao da su ustaše pravio samo za sebe taj zakon. Pa šta bi uradio taj Miroslav Filipović? Šta bi smo mi njemu uradio posle takvog kovanja? Mi bi ga danas ovaj, stavili u neki zatvor, pa bi ga onda jednog dana pustili. Je li tako? Da, da, Ne, ne, taj, kvazi, to je, ponovno se vraća na prljevo Harija. Nije to baš najveća literatura, ali uopstveno da film nije, nije umetnost kao knjiga, ali ono i meri koliko je film umetnost. U toj meri u, u prljevi Harije dostigo maksimum. Ispunio je taj kapacitet. To je film, zapravo serijal koji govori o tome. I onda ste vi puni besa, puni ste gneva. Otkud ja znam što je taj dečko ubio? Možda je dečko satana, možda je, možda je psihopata. U svakom slučaju je težak zločin, ne pomljuju. Da ja sad obtužujem njegove vojitelje nikako. To što mu je otec imao ovože, pa šta s tim? Pa šta, ste, šta s tim? Šta s tim? Imao imao ovože. E, je tako. E, dostupno... Pa krenući, kre, ne, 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 ovaj libe, liberašići sada da ovaj racionalizuju. E, eto šta je kad držiš oružje u kući, ali to... To pa, će tek da bude da. ludost. Pa ste, s svoje vrstna. Dostupnost oružja je problem. Ali ako je on bio matematički genij, a nešto je takmičio, pa je pravio šifru. Jer šifra je uvek prva četiri broja, kad ste rođeni, datum, ovaj, dana i meseca. Ma da, ili tako. da nam da Bog, Ivane, da da, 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 svi možemo da imamo oružje, da, imamo, do, da možemo da dođemo do dozvola, da, da, da. imamo oružje u kući, da se štitimo od takvih kao... A ima doba, i toga, a ima i toga ima i toga, da, u pravu ima i toga. Znači, to je vrlo onako osjetljiva tema u Americi se u ome koplja oko toga već dugo. U Americi pod pojmom slobode ono nemaju pravo na oružje. Znači, Razumete, nema sloboda ako nema pravo sa branjem i tako dalje. A znači, ja ne mogu, ne pojmljivi su i nadokućuju su razlozi koje je ubio. Tražiti ih toliko u društvenim okolnostima, ne i u samoj mraku ljudske prirode, apsolutno pograšnom startu. Što je Raskoljnikov ubio, na kraju se ispostavlja da su društvene okolnosti manje bitne, jer drugi kao on nisu ubile babu u vreme gde u zločini kazna. Unutrašnji prirode su. I zato je Dostojevski toliko veliki, možda i najveći što se jedini spuštao tako duboko u taj mrašni bod. Ali imamo jedan, imamo jedan fenomen u celoj priči. Pazite, ja razumem, Igor, u naše vreme, da. u moje i vaše. Mi recimo dobijemo keca ili dvojku i onda, kukam, onda, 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 onda kukamo. onda nas roditelji kine, kinje kod ovoj kuće, da. nam očita lekciju, Sad mi smo nervozni, besni, taj dan nam nije ni do čega, tako dalje, pa možda da. i opsujemo učiteljicu, da. nastavnika, nastavnicu, na putu kući u svojoj glavi, A čekaj čoveče, uh, ajde da je on napao nju, ili da je, ili da je dobio je Kec, ili da je rekao nešto, da, da, je, da, je, da recimo bio opsen prema njoj da. u odeljenju. Ne, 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 ne. Došao kući, napravio spisak. Mesec dana, tvrdi, tvrdi. Otišao sa i... da, jaz. Mesec dana njega nije prošla zlovolja da. zbog postupka da. koje, brate, kec dva, šta sad? Vrlo čudno. Sa druge strane postoji spisak dece koja je teo da pobije i postoji plan. Znači, apsolutno kao Breivik, zločin s predomišljama. Da. I, sad, I sad ja treba da slušam naricanje, recimo, liberaša koji će tu da. tom pa, pa, parolom lažnog da. ovaj, human, humanizma, ovaj, da ovaj, slušam njihove poveke, pa znam ali vi ne znate pod kojim nevoljama je to, ovaj, to, ovaj, to dete bilo. Brate, za te stvari, kao Dirty Harry, nek mi Bog oprosti. Tako je. Kod mene lično nema ja milosti. Ne, pitanje je momenta kad se ljudi uzeti pravdu u svoje ruke. Pa to ste odnosi. Da to je pitanje je momenta kad će uzeti ljudi u pravdu u svoje ruke. Pa dosta je više ljudima kad narkoman obija stan i preti da će vam pobiti decu i vi, ja pucate, ja pucate da, da puc... I vi pucate iz strane. Treba kažem, hej, policija! A onda da zovem na telefonu koji se ne javlja niko des, 14 minuta imate muziku neku i to je besmisleno, imbecilno, pravljeno je za zločince, pravljeno je za dževate, nije za žrtve. Bravo. Tu to, tome to je, pravo, da. Zakoni su pravljeni za... E, ja se izvinjam, za... uh, uh, niste neko i meni zvala, neko ste Ivano. <laughs> ja, ja, se okrećem sve vreme da ko je ta Ivan, <laughs> što bi rekao Matija Bečković. Svoje vremeno, <laughs> kad su ga nazivali drugim imenom, koji ti je već? <laughs> Igore, ceo život... Da. Meni govore, da. Roksandić. A pa da. Ceo i, nema k. Ne ne ja a, i, da. i kad piše ispod nešto, da. tamo stave oni stave u onaj dole. Da. Ovaj kako se zove gde se ispisuje ime i prezime u, u, dole u ispod ekrana i stal Roxed i i onda ja kažem molim ja se zadnjih 10 godina diguru, Zad Sad svuda piše Roxanić i ovo eto ako me to malo utegne. <laughs> šalim se. O, a i meni to često govore otos mi Ivan Ivanović, tako da, da često je zamena. O, e, e, Igor, dakle, o, smo da, li, znači, da, da, li, da li sa moralne strane gledišta, vi, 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 vi lično opravdavate a, da čovek može u određenim situacijama da uzme pravdu u svoje ruke? To je ozbiljno filozofsko pitanje a, samo u situacijama kada ima duboko ubeđenje da nije već o njegovom hijevu, o njegovom nekontrolicanom bestu i afektu i da bude spreman na posledice a ne nakon toga da se vadi ne neuračunljivost ili da se vadi kao ovi veliki kriminalci koje gledamo ubiju jedni drugi, a onda posle toga ja sam nevini penzioner, ja sam mašin brava, ja sam sedeo kući, niko njima, nije dasa, ovaj, kad njima hrabas da ubija da kaže da, jesam, mi smo takav svet, nego sve nevini, sve nevinaš, odvratan svet, a mi živimo u tom svetu kad su oni u naciji, namo su danas polu svetovi, nije to doba giške, u kome je bilo i jednog i drugog, i kriminala, ali i pokajanja, u kome je bilo i ulice, ali i učenjaštva, u kome je bilo i razbojništva, ali i viteštva. Ovo je sve samo talog, polusvet. Kriminalci, narkodileri, a ovaj, oni preko noći nama postaju neki uzorni ljudi, idoli, jer kontrolišu bovesnu količinu novaca, koju mi ne možemo ne da sanjamo, nego ne, ne možemo da brojimo do toga da pa neko nam tra, kaže ajde izbrojite koliko jedan narod koji ima zavedi, odustavi biste, ko će da se bavi i tako dalje, razumete? A mi živimo u doba kad su oni ugledni građani i onda nakon toga ovaj, vidite na kada neko od njih dovija, vidite kako su to patološke kukavice i polusve. Onda nije čudo. kako su ti ljudi, kriminalci, narkodileri, vođena narkokartela, Uh, ugledni ljudi, to jest oni se afirmišu kao ugledni ljudi, nije ni čudo da se ovakvi zločini de dešavaju. okej okay, mračni ponori, ljudskog uma, da. mračna priroda, sve to razumem, sve to razumem, ali imamo i ovde ozbiljan zamajac. Znate šta, mislim Igor, da, ovo ne, da ovo ne dolazi od atove. A, a nije, delom dolazi? Nije, ne, ne, uvek postoji jedan deo, a mislim da. da ovo nije dominantno. Znate zašto? Ovo ne dolazi iz nekih predgrađa ovaj i i ubogih periferija iz kojih je došla većina i vegetova se ovaj pripadnika srpskog kriminalnog milija. Ovo dolazi iz najvitnije opštine u Srbiji. Dolazi iz najbolje prestižne škole u kojoj je jako teško upisati decu. Da, Vladislav Ribnik. Dolazi praktično iz centra Beogradske elite. Nije važno da li je to kvazi elita ili je to prava elita, ali se smatra elito dolazi, ako sam dobro razumeo, iz kuće ozbiljnog sveta, zdravstvenih radnika, a ne iz razvedenih roditelja od kojih otac bije majku, a majka se prostitujiše, taj stereotip i tako dalje. Mi zapravo ovde imamo zločin koji dolazi iz srca elitne Srbije. I zato je ovo u sociološkom smislu jedinstvena stvar. Dolazi od dečka koji je toliko mali i mlad, da je neverovatno da osmisli takav zločin i da ubije toliki broj ljudi. Jer ja sam sve vremeno čitao neke vojničke i ratne iskaze, analize ili memoare. Mnogo je teško biti više od dvoje troj ljudi. Oni da se uskomešaju, padaju, skaču. Odakle vam ta preciznost? To je samo Breivik mogao da ubije na tom ostavu toja jer je imao fantastično obužje, imao ih je bio je neverovatan strelac, On je već po godinama i imao je geografsku poziciju na malom prostoru, nije lako ubiti obični pištoljan toko. To je neverovatno, nije već u ručnoj bombi koju vi bacite ili u automatskom orušju. Znači, ovo je strašan, satanski predumišljaj. I to radi dete koje, kada sam video njegovu fotografiju, do duše sa zatamljenim očima, a vidi, izgleda kao mali anđeo. Plavo, nežno, koliko sam razumeo takmičevi iz biologije, i fizik, i matematike, to su teška takmičenja. Moja čerka je sad mlađa osmi razred osnovne škole, bila je na nekim takmičenjima, to uopšte nije lako. Ja sam završio matematičku gimnaziju, znam šta su takmičnje iz matematike. To ne mogu prostrešna deca da izdrže. Mogu da probaju, ali biti uspešni na tim takmičenjima, Verujte mi, to trakte vam mnogo znanja van školskog programa i mnogo vežbe, mnogo rada. I prosto je nevjerovatno i, i, i da tako kažem, intrigantno da se zapitamo da li je na neki način on možda negde nagovestio tu mogućnost ako je mesec dana planirao zločin. U razgovoru sa roditeljima, u razgovoru s nekim vršnjacima ili eventualno u nekoj konkurentnoj radnji koja se dava na slutnje. Da li bi je bilo slutnje kad tako neče? Ako će, se, biti iskreni uopšte. To, Ako će, će se, biti... Se, to će se ovaj sigurno, to će se sigurno istražiti. Mislim, odmah da kažem, potpuno mi je neprimjereno o tome da ošte pričam ko bi sada trebao da podnese ostavku, mi je to najmanje bitno. A pa to nije važno. A niko od ovih budala neće ni podneti ostavku, niti će ostiti... Uh, pa ne, neki... u krajnjem slučaju, Kod, niko to nije kriv za ovaj, u... ostavku. А никој ту не е крив за оставка, али знаете како, тоа е еден људски чин, да ви тоа. Добро. Не, тоа е друга прича. Морално е понудити, тоа е друга А тоа е, тоа е овој тренуток според Никола. Ма наредно, наредно да Ко не. Косу, косу ти јадни родители и та јадна деца кои се побијени. Ма тоа е. Што може да да учини? страшни шта може друштво за како оште да сани. Да би оште могуче санира. Ма не, ne daj Bože. Ne, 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 daj Bože, kažem, to su strašne. Ja, mi smo to uviko bio, ja sam čovek koji se bavi nekim praktičnim poslom, ja ne živim od pisane reči, a ne znam i ko može i da živi već u ovoj zemlji. Ovo, I onda se bavim nekim poslom gde svećem tako raznovazne ljude, da kažem običan svet. Danas su svi bili nemi, zanemili od bova. Ovo je jedan od najtežih dana. Ovo je podjednako teško kao i oni dani kada je NATO pakt ubio Milicu Rakić, kada je bacio bombu na autobus Lastin koje, kod Podvojla, kada je pogodio vozu Grdovička i Hrisuli. Pričamo o novijoj istoriji nesveće Srbije. Ali tu je postalo, kako da vam kažem, jedno kakvo takvo opravdanje. Ne prema NATO s nego prema činjenici da je rat i da u ratu ljudi ginu i da znamo da je to uradio neprijatelj koji je dominantan, više gleda, ali smrtni ne prijatelj. Ali ovo su deca koja idu u isti razred, tako već. Ovo, ni, nikada ništa slično nisam doživio. se bola i, i muka u našoj generaciji, slučaj Kelmendi u, u kasavnju u Paraćinu, yes. kada je noću yes. na državstvu se dokopo bojnog oružja i ubio, čini mi se, trojicu vojnika i dvojicu ranio. Ovaj, ili možda sad, eto, neke mi oproste žrtve, možda četvoricu vojnika, znate. Pa i slučaj one dvojice gardista sa se Sećem dole u Kasavni na Topčidevu i tako dalje. Ali ovo je mnogo mučnije gore i teže za sve nas i kao ljude i kao zajednicu. E, uh, Igore, hvala vam puno što ste našli vremena da budete gospod mene u emisiji. Po prvi put ste gospod mene u studiju. Kako vam se čini ovako? Pa dobro, zanimljivo mi je ovoj studio, malo je onako arhaičan, kao neki jao hemičarski. put očekujem ovde da provete, očekujem dim. Ali fali jedan gvozdeni telefon, onako a se oni priča A očekujem da i vi imate ove ovaj onaj špicasti <laughs> šešir kapu, <laughs> magijsku, kao meroj. Kao, kao, kao čarobnjak meroj. <laughs> Nije lepo da se smijemo na ovim učan dan, izvinjavam se. Znam. Znam, znam, znam. Kažem, znam. kad god, eto, pokušam nešto da, da, da sa raspoložim setin sa ovog ovaj dane, mi smo zakazali emisiju odranije pa jeste i ovo će biti emitovano 3-4 dana od ovog tragičnog događaja da ćemo saznati neke stvari ali Bog da im dušu prosti svima u svakom slučaju Ivane hvala vam što ste bili gost hvala vam što ste našli vremena da dođete kod nas u studio e, i nadam se da ćemo za 2-3 meseca ponovo imati neku priču e, koja je vedrija od ove današnje koje je ne može biti tragičnije. Pošteni gledalci, bije to Igor Ivanović, ja vas molim da zapratite naš kanal ili da se subscribe-ujete, da ga lajkujete, jer to svime nam ovde znači u produkciju, ako želite da gledate ovakve goste kao što je gospodin Igor. I naravno do sledeće emisije. Čuvajte se.